Da, je svidio. Ajde, da, to je to bez veze, strašno. Ona bi ovo mrzim. Šta se ona umiša? Da, misli da je neka bitna tam, faktor neki bitan. Da, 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 strašno mislim. Ja nju ne mogu podnijeti. Nija, baš je. Stvarno. Evo je. Da, stiže. Ne možemo ovaj. Evo, stiže. Evo je. Strašno, pomožem sa mnom. Ćao. Makni se. Makni se, biješ tamo. Šta ti umišljaš? Stvarno. Užasna. Baš je. Šta si ono? Da, ja sam ti njoj rekla onako boko, eto da me kaže kakve ne daš ono, ne? I gledam ono što... Šta je za lektiru, šta se ono dogodilo, pa što se pričala? Pa ne, ona ti mene nazvala, ti kažem da ti je kod Marka. Pa da, da, ja ti njoj kažem da ti je kod Marka, ne, ja nemam pojma kod Marka. Kako ćeš sva? Kako tebi je družno? Bjud, ajde, produš dalje. Šta si umišljaš? Pozvi. I šta je bilo s lektirom? E, ja gledam, ja sam ti njoj rekla i to kod Marka. To je stvarno smiješno. Da, stvarno. Ovo je nebesno. Hoćeš s nama prošetati? Da. Nije lijepo rugati se i ogovarati nikoga. Trebamo poštovati i prihvaćati sve, bez obzira na različitosti.